Ajde pesmicu. Ajde pesmicu, ajde. Tu je televizija došla. Ja, već sve Svi bre, sve radi. radnje. Naša ovdje. Ma nema na polju. Ma kako nema, deko, ajde za deko. Za tvog deku mi spričaj onu pesmicu. Pesmica, ajde, koju ono ti pevamo? Ako i to može, nije važno. Neće stidiš, ko se stidi. Pa nije to ona izmišlja reči, nema. Dođi vamo. Ono što treba. Tako, mamu, To. Ali Lepo sine, ruke dole. Nemoj, srećo. Nato, ajde Milica, oprostit ću ti. Kako beše ova pesma? Žiku, Meru. Žiku, kako beše? O, Milice. Ono, prosti, cijeti se. Peru lazi mi tu Žiku. Ajde. Samo vrati mi se. Ajde. Pa ne znam, Ma zna bre kako bre, ajde. Sad mi budu. Pa kako? Au. To se ne vidi da se Nemoj tako. To je moj sin bre, nemoj tako. To nije lepo. Oni si kod deko da ti ispričam ovu perećicu. I ja ti kažem, najveći grad za Jugo Srbije sa 5 slova. Nižbe. Mahni. Mahni. Možete to. Ajde, bati. Ajde bre. A metal 4 slova? Plek. Plek. Nato, Nato bre. U školu. gde si? Čime se baviš? Ćao. Zlato. Kamo je Miroslava? Ti se domaći. Ćao. Ajde mahni. Kaži ćao da ti. Nato, stani do Nato, sine, te Ajde, snimam. slikali. Ajde, zagrnim svoju sebi. Basta, čekaj. Avion, Četoton, Jurika, Sve pati na avion. opa. Gde ćeš bre? Levo je da. Le, šta sam ih lepo uhvatio sad dok... lepotice, ajde mahnite. Ćao. Regina Ših. Mama. Mora tepa vraći da se Počnu da ih Dete nekci, ja. Hoće da nas bombarduju. Englezi, Spremni, ja? spremni. Povratim ja, slušam, povratim bolje ko znam. Može svašta. Ja povratim vas slušam, ovo se bavi bolje. I kad mi Neki. štete, samo tvrdim pozad. Teđa, tebe li interesuje politika? A? Ne, povratim moj. Kaže, to je tvrdi pazarika, ne bi smjeli. Ja mislim da ne bi smjeli. A, ne. Lepotice. Pozdravi Daki, ajde. Kaži zdravo Daki. Kaži ćao Daki. Zdravo Viki. Kaži teči je mnogo muka. Nije konzervator. Šta kažu u Parizu kad sam Dole je tvoja baka, dođi ti kod mene. Ajde ti da pozdravimo baku. Ćao! Šta vi radite tamo, a? A tu i Nenad, malo snimiti Nenada da ga vidi Pariz. To je čisto došlo po kratki bioskop pa kad su počeli da ne bude ekstraktive. Da ovo, kako su zove na rati štop. Daj da vidimo ovu mrškanu lepoticu, to je najnovija bajka koja može da se izmisli. Mrškana lepotica. Znaš li još kako? Ajde, na to po pričicu što se stidiš. Ajde jednu pričicu za televiziju, ajde. Ajde. Nemoj rukice tako. Neće da bude umrškana lepotica. E sad ako nema ispod AF50? Ima nešto drugo. Dobro, nema veze. Se Rus ovaj došao... Sad isključimo ovo pa da je normalno. Da ne, isključi se od crvenog. Ne, ali normalno ću da slikam. Ovo rekao si da crti se mogu ponovo. Ne znam, strašno zove. A? Prima. Da nema ništa ispod AF50. Onda je bio Ima nam ne bi kao, smeli sankcije, da je on bio umjesto noge. Prethodno. Pritisni 3 puta, ono neće veliko. Će vidiš kad presne. Samo Nema je. da je nije bio. Sve što pravih ne vola.
sve, a ima uvek 50. Ma ne 50, nego ta kockica ispod daje 50. Ima kostica. Kad ne bude imala, pritisnem 2-3 puta, kad ne bude imala, ovo će normalno. Nema, znaš? Sad isključiš jedno normalno isključenje. Dobro, to je dobro. Na crveno. Imamo karte kog sam na čovječ na krisi. Si spokojnije, cirkus ili znaš šta? To je moja torta. Šta kažeš? Moja torta. Pogledaj me pa mi kaži. I moja torta. Moja torta. Ne. Može, tu ćemo da stavimo se ne vodi. Ne. Ću maš tortu. Ne. Moj čero sad. Stanite tu Ti ne pored. doći da maže tortu. Neće da umaže. Ajde, evo slično. Šta će da uradi? Ću maže tortu. Pa ne može da je umaže. A treba li da umaže ili ne treba? Ne. Zašto ne treba? Zato što treba da se iznese Jer pred ti se gosti sviđa zdrava. ta tortica. A ovo je lepo. A lepotice ti, zašto hoćeš da umažeš tortu? Hoću da je stavim. Gdje da je staviš? Sve Hoćeš da... Tortu. će A kasnije ćeš da duvaš na tortu svećice. Daj baka da namesti. Daj. Ja ću ja. Ne, ovde, nemoj ti. Na to daj baka Daj da ja da me... ti pomognem, ajde. Ti, ali ja ću da ti pomognem. Samo stavi. Ti oba dve zajedno ovo, pa i ti, Dobro je. odlično, super. Tako, neka ljudi ručkaju, pa tad ćemo da iznesemo. Tu ili malo. Neće njemu ni da priča, nikad ga Daš li podeliš ti on da kako. je on imao je 12 godina, toliko. I sabrao sve zlato iz ovog i daš mi su prodali. Jel se voz vaše teta Ruža devojački stan, evo da ga ostavimo? Če dali kom svoje? Tišli, njih dvojica trici kom su. I ne bi gi ni našli ništa otkrili, nego domaćini otišli, razumeš li me, u hotel Carični grad, pa padnuo mrak. Rešili da odsednu. I došli na recepciju pitala, šta pogledaš? U sobu. Brigerica. Nisam. A, ćevapa. Lične, 12 godina. Pa dobro imate li lične karte? I ovaj pogledao onako desno i u džep. Što sve vreme? I ovaj gitar ključevi i tad priliče. Zaberem gitarom i dom. Sad nema više da ideš. Ali Nema više da ideš. najbolja dana u našoj istoriji su... Čekaj. Ono su rame, Pravimo tako da mu radimo. ali svega toga ne bi bilo. Da mi imamo se... Naši to izbalo. Nije se ona povukla, mi smo se prvo... Evo da je stala. Još kako je stala. Ne može. Evo ga. Evo ga. Idu. Kaži. Će se namestiti. Čiko, evo ga! Da se puno namesti, bata. Ja, treba da... O. Kockata ti na ulicu pa mu pegažiš. Ja toliko veliki na matici. Jao, gdje ne pokaži? Ja sam rekao moraš živjeti. Ajde, Na velika majka, velike velike Meru tukne ko
колко su. I znaš koliko bi dalmatinci meraju. Nećemo o tome, nikad deca neće da bude raspravljati ako se dobri rod. Nikad deca. Bude. Znaš kako se to ide? Pogod, znaš kako se? Ja dolazim i da pogledam. Ne trepće li to za bateriju? Ne znam, nešto trepće, ali ne znam šta To je trepće. baterija. Ima onako bela kocka, Pravougonik. aha, pravougonik i ćoškica bela svoja. Što znam? To je kraj baterije, još malo će se istroši. Da isključim? Ovako, Može. kako li izbiješ jednog krila? Samo da pogledam koliko. Srećna nam bila, živela, živela i srećna nam bila. Ajde, uvijek Ponovo. Bravo, ponovo zapalite se tako. Bravo. Ajde da mi je ponovo. Hajdemo ponovo. Ajde, sad ćemo da pevamo Ajde, posle. ponovo. Danas nam je divan dan, naš rođendan, živela, živela i srećna nam bila. Aj sad duvajte čer. Aj, Natice, Duvajte čer, ajde. Ajde. Duvaj čer, ajde duvaj sreću, ajde, duvaj. Nato, pomeri ruke, Nato. Nato, pomeri rukicu. Ajde će. Pa Miko, duvni čer, ajde. Ajde zajedno, ajde zajedno. Da misliš, želite li tu? Ajde. Ajde zajedno, brzo. Ajde, brzo. Ajde, 4. Ajde. Kod tvoje rođene dečko, ajde. Nato, ajde Dugi da te slikam. Ajde Dugi Nato, 3, 4, ajde. Mi smo pomogli sestri. Nato, ajde. Kojeg i sad slikate kad za 5 minuta bi bile kod Duka? Dobro, pa i neka budu takve seli da se smeju. Ajde, ma kere. Da vide kakve su Nato ne plaću, Nato, pa duvni čer, ajde. Da te slikam. Ajde, Dule. Duvaj da se misle. Ajde, jače. Još malo, još malo. Ajde, neka se pali. Ajde. Tvoju godinu? Ajde, tvoju godinu. Čekaj, A ne si ne, mora plame nema. Čekaj si ne, plame nema, plame nema. Mame nema čero, ne Mora da se možete pritisne do dugme. To dugme mora da se pritisne, evo. Da ne možda upališ. Eto se nešto. Izgore prsti. Ajde. Pa ne možeš. Mala si ti se mučiš i mora. Udbede što ti je blagoslov. Pa evo tvoju sreću, ajde. Aj sad tvoju sreću. Daj drugu, daj drugu. Evo tvoju. Ne možda određujemo. Nato, hoćeš da durneš sreću? Ali da pevaš. Hoćeš da pevaš. Čero, samo jednom da te slikam. Samo jednom da te slikam, ajde. Ajmo, digni je. Prstići zusta izvadi. Dobro svetlo te zbog lica. Ovo najčešćera. Zato stoji na čiku i... Tvoj rođendan, bre, rođendanko moj. Ajde tu moj, rođendan, ajde. Evo. Ajde pevamo svi. Ajde. Danas nam je divan dan, divan dan, našoj nami Rođendan, živela, živela i srećna nam bila. Živela, živela i srećna nam bila. Ajde, Duni. Slika da mora Da, tako, svaki to smiriš kako se kao Duni. Neću da pucam. Ajde Nata će, Nata, aj Nata. tako.
Sad ćemo tortu. Ti ne kadi, prstići iz usta. Eto tvoj rođendan ti duvaš svestice. Klinac će tome sveticu, gledaj klinac tome sveticu. Ma znam, ja ću Dobro, ajde, gotovo. Nema ti jaje. A ne možeš ti, Možeš ti ne umeš. a mala ti je rukica. Čekaj, daj čiki. Dobro, gotovo. Pa ne znam. Izboriš prst. A prst? Daniela Kukita. Pa dava pale neće da peva. Probaj da. Ajde, ajde. Neće, Daniela, pusti, ajde. Čuvam slikata. A sve si se ubrukala. Deka je mislila da će bude lepo. Ali niste dobro. Lepo je dakle. Pa nije, sine. Izdala je to proti usta. Ajko povratimo se. Ajko povratimo se. Ajde, dođite povratimo. Hoćeš ti? Deo. Čekaj, gledaj, da ima da ima da ti plače, Tragisice, gledaj ga, on se smeje, a ti prste u to. Ajde, ulice. Gledaj, što je ti pije, ajde, spala. Nam da Aj, pogledaj mamicu. Gledaj kako tvoja mama lepo slika, mila. Hoćeš mleko na to? Hoće, traži. Nato! Nato, gledaj me! Gledaj mama kako je postavila. U mene! Nema bliska. Premote ga, Daniela, premote ga. Niste gotovo pustili. Nato, Premote ga, Daniela, bez obzira. Ajde, više. Ajde više duvaj. Ajde, Nato, Neće više, nema bliska. Ajde, dobro. Nato. Ćao. Gdje je svinja? Gdje je svinja? Bravo. Ajde, bako, sećamo tortu. Ajde, sad torticu da sečemo. Da, dobro. Hoćemo prvo uši ili šta ćemo? Nego šta? Za kog su uši došao? Tatu. A ko je pojeo zeki uši? Ja. Se spavkati? Yes. Gledaj tu da dune. A ti si duva, ovamo ćemo da idemo. Ovamo ćemo, sine, ovamo. Dođi, ovamo, dođi. Ajde, tako Ovamo, ćemo. sine, ajde. Dođi kod mene, dođi. Jel da i bata će da te skriva? Brzo. Ajde. Pazi ovo, pazi. Ono neka bi. Daj. Pa hoćeš, sine, evo ovdje ćemo da stavimo tvoju. Evo bre, baka će da stavi tvoju pa ćeš da duš ne plači. Pa stani da ju palimo, mala. A da znaš sve to što plačeš imate na kasetu. Stari, hoćemo da se premote. Pogledaj. Sve to ima na Ej, kasetu. lepotice. Alo. Ti moraš njega da puštuješ, ne. Živela, Ćao, tati. Gdje ti je, daj treću. Daj, ako. Evo, jedna. Tako. Tako, šta ima na budulu? Evo. Zamisli želju. Zamisli. Jesi zamislila? Ajde, pozor. I Nato. Ajde, Čekaj, Nato. Nato, duvaj. Jako. Jako će. Jako. Bravo. Bravo. Bravo, moje devojčice.